Sede dvojica žiranata na obali reke i jadaju se jedan drugom. A čuj, ja ne znam šta bi mu sad uradio. Kako je smio to sebi dozvolit? Kakav glupak. Joj, Arane, opusti se. Zdravlje ti je fakat najvažnije. A di ću sad tolke šolde nać? Ja da mu vraćam kredit. Šjor, ja noću po ure ne mogu spit zbog ovog. Ma Jaranu, kajem, opusti se. Ja spavam ko beba. Ča, sad si mene naša zavitlavat. Ko beba. Ja, ko beba. Sad spavam, sad plačem. Ukrali Mujo i Haso helikopter da se malo provozaju. U jednom trenutku Haso kaže Muji. Ju, bolo Mujo, je li tebi vako ladno ko i meni? Ju, Jarane, jes pravo zima. Ajde, Balan, onda isključuj taj ventilator gore. Ulazi žena u apoteku i obraća se apotekaru. Zdravo. Hoću da otrujem Skota. Želim ubiti svog muza. Jer me vara sa drugom ženom. Dajte mi arsen, neki otrov bilo šta. Ali, gospođo, ne mogu vam prodati arsen da biste ubili muža čak i ako vas vara sa drugom ženom. U tom trenutku žena iza džepa izvadi fotografiju, a na istoj njen muž vodi ljubav strasno sa apotekarovom ženom. Oho, gospođo, oprostite, nisam znao da imate recept. Izvolite, uputstvo je u kutiji. Došao Mujo u svatove i ugleda sto pun hrane. Uzeo stolicu i seo da jede. Prilazi mu konobar. Izvinite, gospodine, ali znate, ovo je švedski sto. A, dobro, ustaću ja, čim Šveđani dođu. U raju pita Eva Adama. Adam, voliš li me? Čuj, žene, a koga ću drugog? A sada vremenska prognoza. Direktor Hidrometeorološkog zavoda, sutra puni od 52 do 55 godina, mestimično 54, a do kraja dana 53. Govori svekrva Snaj na venčanju. Znaš, kćeri, nije ti baš nešto lepa ta venčanica? Svekrvo, nemoj da brineš, sljedeći put će biti lepša. Umro Cigo i stiže pred Boga. Bio si dobar, Cigo. Sad biraj kuda ćeš, raj ili pakao. A šta kumi, nema u Italiju. Doktore, pa kako mi je žena? A znate kako, situacija je teška, ostaću u bolnici. A dobro, doktore, hoćete mi reći za koliko će ozdraviti? Pa vidite, za jedno 500 evra. Kampovali Mujo i Hasu u Africi i vide da im se približava lav. Vidi to Mujo i sede da obuva patike, a Haso će na to. Heren, ti misliš da ćeš u patikama biti brži od lava? Ma neću, Balan, od lava ću biti brži od tebe. Evo pitalice za neraspoložene zetove. Šta je to? Danju laje, a noću pliva. Odgovor? Puničina proteza. Odluče doktori da iz ludnice puste jednog od trojice ludaka koji je najviše napredovao. Pozovu prvog, daju mu ciglu i pitaju ga šta je to. Ovaj kao iz stopa odgovori da je to pas. Daju i drugome ciglu, a na opšte iznenađenje i on reče kako je to što su mu dali također pas. Pomalo razočarani, dadoše ciglu i trećem, a ovaj im odgovori da je to cigla. Komisija se odmah jednoglasno složila da trećeg kandidata puste iz ludnice. Čim je izašao iz ludnice i zamakao iza ugla, ludak pomazi ciglu i reče: Jesi video, Lesi, ali smo ih zeznuli, jel da? Bila jednom jedna aždaja koja je živela iza sedam mora, iza sedam gora, iza sedam planina i iza sedam dolina. I jedno jutro probudi se aždaja i reče: Jaoj, majko moja, u kakvo ja zabiti živim? Letnja vrućina, 40 stepeni u hladu. Zec sedi u hladovini bukve i šilji jedan kolac. U to nailazi vuk. Žeko, Žeko, šta to radiš, Žeko? Siljim jedan kolac, dubijem medjeda. Žeko, Žeko, to tebi je udarila vrućina u glavu. Malo kasnije prolazi i lisica. Žeko, Žeko, a šta ti to radiš? Siljim jedan kolac, dubijem medjeda. Ja, Žeko, pa tebi je ova vrućina udarila u glavu. Malo kasnije nailazi i medved. Žeko, Žeko, po šumi se priča svašta da nešto radiš.
Siljem jedan kolac i pričam gluposti. Simče, vrate, znaš ti da moj deda bio 30 godina na vlasti i ništa nije ukrao? Ajde, drahče, zipa kad ne verujem. Jeste, jeste. Pa kako, brate? Pa znači, brate, baba mi se zvala Vlasta, kapiriš? Govorila mi je da će se zbog mene baciti pod kamion. Obećanje je održala delimično. Bacila se pod kamionđiju. Mama, mama, naš Petao od jutros 10 puta skako na kokoške. Ha, ide to kaži svom taci. Tata, tata, naš Petao od jutros 10 puta skako na kokoške. Jel to sve sa jednom kokom? Pa nije, tata, nego sa njih 10. A, idi sad to kaži svojoj mami. Jeste li čuli? Chuck Norris ima 3 sina jedinca. Žali se jedan deda nakon ispijene kafe. He, džabe ti želja ako nemaš čime da ubodeš. Sa policijskom šapkom u ruci dolazi jedan dečačić do policajca pa ga pita. Čika policajac, našao sam kapu, policijsku, pravu, da nije možda vaša? O, ne, nije, ja sam moju, znaš, izgubio. Usred leta čovek sa kijavicom dolazi u restoran. Ko dobar, donesite mi čaj bez limuna, ako može. Jao, gospodine, izvinite, nemamo limuna. Jel može čaj bez nečeg drugog? Kako se na engleskom kaže, večeras vaša punica neće doći na večeru. Kaže se yes. Ubeđuje otac sina da jede. Neću da jedem taj sir sa rupama. Ali sine, uvek si voleo da ga jedeš, u čemu je sad problem? Neću. Ali zašto? Neću zato što sir ima rupe. Hajde onda da se dogovorimo. Sir pojedi, a rupe ne moraš. U redu? U redu.